Šta se događa sa nama i sa našim zdravljem onda kada nismo naučili kako se uspostavljaju lične granice? Možda i sami znate, akumulira se jedno duboko stanje nezadovoljstva. Dešava se čak i da ne poštujemo sebe i da zameramo sebi, da smo besni na sebe i na ljude oko sebe što prosto nismo zauzeli stav, odlučniji i oštriji, ali nismo nešto mnogo šta promenili, stvari se nastavljaju istim tokom. To nezadovoljstvo, taj stres, ta vrsta frustracije u nama može da izazove niz psihosomatskih oboljenja. Priznaćete da je cena dosta visoka, a načini da se poboljšaju stvari i da se ovo možda izbjegne i da možda ovome naučimo i mlađe generacije, pa da ne moraju da dođu u stanje kada imaju probleme sa šećerom, sa štitastom žlezdom, sa srcem, sa plućima,